dobro, dete. Evo, deka je došao da ti donese poklone lepe. Evo, deka je doneo lepe poklone za tebe. Evo, pogledaj. Hvala, deta. E da? Super! E, ćemo da pevamo nešto? E, hoćemo? Hoćemo. A? Preko brda, preko brega, ide belog snega, jure neke čudne sanke, srebrne i tanke. Deda mraze, deda mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Sada ćemo da otvorimo poklone. Ovo je magični petak, izvolite. Da vidimo šta ima ovde. Evo, ovo je lepa tortica. Evo ima i čaše, i tanjirići. Evo, izvolite da počastiš svoje drugare, je li tako? Čaroban štapić, kako on funkcioniše, Maco? A? Ti se sviđa taj čarobni štapić, a? Da! Super je! Čiribu, čiriba, Arija, pretvori se u Deda Mrazicu ti! Šta je ovo? Ja sam Deda Mrazic. Pokončić, dođi ovamo kod mene. Dođi da vidimo šta ima ovde, dođi da vidimo. Šta je ovo? Šta je ovo što je to lepo klončić, jel da? Paketići, sad smo mi pravi čarobnjaci, je li tako, Arija? Ha? Deda Mraz je doneo i lepe slatkiše za tebe, Arija. Evo, izvolite. Evo, izvolite, kinder čokolade. Evo i marshmallow. Bravo! Šta je ovo? Ovo su happy bombone! Super! To je jaj. Jel ti voliš i male... A vidi, Deda Mrazić, o čokolade. Evo bananica. Evo Milkica jedna lepa. Šta je to, a? Super! Izvolite. Evo jedan euro blok, izvolite. Čuo sam, Arija, da mnogo voliš žvake, jel voliš? Da.
Da, i deka isto voli žvake. Super su, jel da? I Lili Hipi, evo bananica jedna. A šta ćeš da daš deki od tih paketića? Će da daš nešto deki? Može riđa da dođe. E, hvala. Evo, izvoli Kinder čokoladu. A daj jednu deki. Hoćeš, daj meni jednu. Daj mi. Ajde, ajde. E, tako, daj deki. Hvala. E, ćemo da jedemo, da otvorimo da jedemo, jel da? Ajde. Ajde, evo tebi ova. Eto, tako. Ajde da jedemo, da ručkamo. Živeli! Draga Arija, pa će deka da ti kaže odakle je došao. Ja sam došao iz daleke zemlje Laponije. Tamo je večita zima i tamo mi imamo naše sanke, irvase i vozimo se i uživamo u zimskim čarolijama. Ja tamo imam i fabriku igračaka koje pravimo za svu decu sveta koja su dobra. Jer ćeš da obećaš deki da ćeš da budeš dobra, pa deka da dođe i sledeće godine kod tebe. Jer ćeš da budeš dobra? Bravo! Arija, mene dole čekaju irvasi da idem kod druge dece da im nosim poklone. Pošto si se ti tako lepo obukla, hoćeš da ideš sa mnom? Da. Aj. Ćao svima, idemo da nosimo deci dobro i paketiće. Zdravo! Idemo da uveseljavamo drugu decu. Idemo. Umeđu vremenu, Deda Mraz je doveo Ariju kući i oni su otpevali jednu pesmu na rastanku do sledećeg viđenja. Ajmo kad si sreća lupi tada dlan od dlan. Kad si sreća lupi tada dlan od dlan. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu, kad si srećan lupi dlanovam od dlan. Kad si srećan prstima pucketaj ti, kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu, kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan kolena potapši tad. Kad si srećan kolena potapši sad. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan kolena potapši sad. Kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu, kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan ti ponovi ovo sve. Kad si srećan ti ponovi ovo sve. Kad si srećan i kad želiš drugim, deli sreću tu. Kad si srećan ti ponovi ovo sve. Bravo! Ćao, deda Mađi!